u životu sve što podsjeća na silu i na snagu i na dobijanje nečega silom, to bi trebalo da vam bude znak upozorenja, isto kao i u saobraćaju. Zato što ako neko izađe i dere se na vas, preti i viče, vi ne treba da izlazite. Tamo vam polupao auto, nemojte da izlazite, nemojte da dajete povoda. Prvo, neko će vas izvređati, možda će vas izlupati, isterati vas iz takta, iz pameti, šta god, pogotovo krivi, ne krivi, uopšte nije bitno. Znači, nema pregovora s teroristima, znate, neko kome je sila, nešto čega se grčevito drži, sa njim nećete nikada doći do nekog konstruktivnog zaključka. Kao što rekao, mene nema, pa onda kad razgazim priču i kada se razradim, onda to bude mnogo drugačije. Dobrodošli u još jedne Ivanine priče. Nadam se da stimulišemo na lepe stvari, da razmišljamo na pravi način, da nam je svima ovdje udobno, lepo, da ste se konforno smestili i da možete da uživate, ili ako nešto drugo radite, sada me ne gledate. Ja se nadam da ćete uživati, makar u ovome što ja ovdje pričam. Šta je današnja tema? Sigurno se pitate šta je sada ovoga puta ovo smislila, uvijek nešto pametuje tu i nešto priča. Sad ću vam reći, razmišljala sam koje su to situacije kada povlačimo ručnu, bez obzira da li smo vozač ili nismo vozač i šta je to što nas, jel te, podsjeća na saobraćaj u ovom nekom životu koji mi živimo, jel te, mimo vozila koje vozimo ili kojim se vozimo ako nas neko drugi vozi. U saobraćaju u životu ima nekoliko sličnih situacija, znate. Obično prvo bude jedan putnik, pa se onda pridruži drugi putnik, pa se onda napravi gužva, pošto ste imali deca, znači taj se broj uvećava. Onda imamo situaciju da, kako bih vam rekla, imamo različite okolnosti na putu, samo me dobro pratite. Različite okolnosti na putu koje nas dovode do toga da moramo oprezno da vozimo i da prilagodimo svoje, kako bih rekla, delovanje u saobraćaju u uslovima puta. Znači, ako preneseno na život sve ovo pričamo, ako me pažljivo pratite, znači bit će vam vrlo jasno i jednostavno da u životu vjerojatno krećete sami, dobijate partnera, dobijate decu, kasnije nalazite na različite prepreke na putu, to bude i ne bude interesantno, nekada bude izazovno, nekada vas odvede u nekom drugom pravcu, postoji bezbroj situacija u kojima možete da budete, kako bih rekla, povređeni, ako budete malo nepažljivi, čak i neke situacije koje vam deluju vrlo jednostavno, poznato i, kako bih rekla, savladivo, vrlo jasno i jednostavno to ne mora da bude onako kako vam je delovalo. Znači, u životu i u saobraćaju, u svemu što vas nalazi, jednostavno morate da otvorite četvor očiju i da u svakom trenutku budete svesni i odgovorni. Znači, bez obzira da li ste samo vi u kolima, naravno kazna je kao i u saobraćaju mnogo veća ako imate više putnika u vozilu, tako da budite pažljivi prema onima koji su prosto vaši saputnici. Gledajte da ih ne povredite ni verbalno, niti fizički, niti na bilo koji drugi način. Zato što jednostavno ne razlikuje se, možda se razlikuje stepen izdržljivosti svakog od nas, ali svi različito reagujemo na bol. Znate, neko može da podnese više, neko manje. Nekoga malo čuknete, pod njega nema ništa, a nekoga možete da maltretirate ceo život, kao i u saobraćaju, da se vozi s vama i da vas sluša i da vas prosto destimuliše, pa da opet nekim čudnim čudom preživite. Ne bih da paničim, ali prosto isto kao i u saobraćaju, tako i u životu dođe situacija kad morate da povučete ručnu. Zato što možete da se upropastite zbog toga što em su loši uslovi putovanja, posebno ulica u Beogradu koju ja jako mrzim, ta ulica se zove Kneza Višeslava i nalazi se, ja rijetko šta mrzim u životu, ali ta mi ulica baš ide na živce, nalazi se na uzbrdici, ima nekoliko ležećih uzbrdo i nekoliko ležećih nizbrdo. Mislim da je taj nekoliko broj je dvocifren, znači škola je u blizini i vrlo je, kako bih vam rekla, onako kreni stani, vrlo nezgodno voziti i izbjegavam je kad god mogu. I naravno mnogo lakše ide kada je nizbrdo nego kada je uzbrdo. Pričali smo o ručnoj kočnici. Čemu nam služi ručna kočnica? Pa za sve emergency situacije, za sve hitne situacije, urgentne situacije i one momente kada jednostavno hoćemo nešto da presečemo, zaustavimo i spasimo se u datom momentu. Jer kola ako krenu nazad, znači kad ste na uzbrdici, ručno se povlači kada auto može da krene sam ako ga dovoljno dobro ne izbalansirate nožnom kočnicom, znate.
Pa u ručnom životu možete više puta. Znate, koliko u saobraćaju to dozvoljeno, više puta dnevno, jel te? U životu je potrebno da imate, kako bih vam rekla, da imate one neke situacije u kojima ćete da se prepustite vožnji, da se prepustite životu i one neke situacije kada je neminovno da povučete ručno i naravno da se što bezbolnije izvučete konkretno iz te neke nezgodne ulice u kojoj ste zapali ili u krajnjem slučaju da promenite ne smer, nego da promenite ulicu. Uvijek postoji možda obilazni put koji, verujte mi, za 10 minuta vas mnogo manje živaca košta. Kad kažem obilazni put u životu, vrlo interesantno šta to sve može da podrazumeva. Nekada ono što vam je na dohvat ruke možda i nije najbolje za vas. Nekada nešto što je prečica možda nije najpametniji izbor. Nekada je možda bolje ići naokolo i stići bezbedno nego ići kraćim putem gde ćete se osjećati loše i gde ćete... Šta to znači? To znači postoje neke stvari koje su vam izvesne u životu, ali to ne znači da ćete vi biti srećni ako se uhvatite za njih kao pijan za plot ili se zalepite za nekoga kao taksena marka. Prosto morate biti spremni da u životu eksperimentišete. Ne, naravno, sa alkoholom i drogama, to ne nikako. Nego da eksperimentišete sa stvarima, ljudima i okolnostima koje vam prijaju. Znate, ne možete da znate šta vam prija dok ne dođete u situaciju da to morate da primenite. Ne možete da znate ko vam prija, zašto vam prija i zbog čega, ako niste, možda, kako bih vam rekla, ako niste probali, ako se držite tog jednog puta i samo tu da idete, znači napred, nazad, tačka A do tačke B i nazad, znači nemojte očekivati da ćete imati puno iskustva i jednostavno, kao i u saobraćaju, nekada morate da rizikujete, ali morate dobro da promislite. Tako da u životu i u saobraćaju, kao što rekoh, ima interesantnih podudarnih tačaka, ima interesantnih momenata i nekako volim da poredim život i saobraćaj zato što morate da imate četvoro oči, da budete odgovorni i disciplinovani i da vas ništa ne poremeti, da budete sabrani, pribrani. Postoji u saobraćaju u životu ona situacija kada ljudi izgube kontrolu. Znate, kada izađe neko iz uglavnom nekog velikog automobila, jer ljudi što su snažniji, kao i u životu, misle da im dosta toga pripada i da će dosta toga njima negde da se otvori jer su veći i jači. Znate, onaj zakon jačeg. Može mi se. Ja ću sada da izađem pa ću svima da pokažem. Vi nikad ne znate ni u saobraćaju, ni u životu kakva je budala preko puta vas. To je ono što je, kako bih rekla, mudrolija koju delim danas ovde sa vama, zato što mislim da, kažemo, preznost i disciplina, ali pre svega životno iskustvo, koje se dobija naravno time što veći broj budala sretnete, to ste srećniji u životu jer znate da ih prepoznate. Ali hoću da vam kažem, u životu sve što podseća na silu i na snagu, i na dobijanje nečega silom, to bi trebalo da vam bude znak upozorenja, isto kao i u saobraćaju. Zato što ako neko izađe i dere se na vas, preti i viče, vi ne treba da izlazite. Tamo vam polupa u autu, nemojte da izlazite, nemojte da dajete povoda. Prvo, neko će vas izvređati, možda će vas izlupati, isterati vas iz takta, iz pameti, šta god, pogotovo krivi, ne krivi, uopšte nije bitno. Znači, postoji u Americi jedna krilatica koja kaže nema razgovora, nema pregovora s teroristima. Znate, neko kome je sila nešto čega se grčevito drži, kako bih vam rekla, ne bih da vas razočaram, ali sa njim nećete nikada doći do nekog konstruktivnog zaključka. Tako da, mislim da sam vas lepo provezla kroz ovu priču o životu i kroz neka, ja sad kod Sitelja Obradović, život i priključenija, ali što se više vozim ulicama gradskim, dolazim do različitih zaključaka i nekako mi je drago kada mogu da podelim to sa vama i ako ništa drugo da vam eto nekih 8 do 10 minuta ulepšam što na YouTube-u, što na Instagram profilu, tako da ovim putem vas pozivam naravno da lajkujete, subscribe-ujete YouTube kanal i naravno pozivam vas da ostavite komentare kako na YouTube-u, tako i ovde na Instagramu. Biće mi jako drago da se uvežemo, umrežimo i da nastavimo da pričamo neke lepe priče. Negde sam zaključak ove teme, šta je sličnost, a šta razlika u životu i u saobraćaju, pa znate kako? Sličnosti i razlike su vrlo, vrlo blizu i u životu i u saobraćaju ishod može da bude fatalan, a često fali samo malo iskustva i malo opreznosti. Tako da ovde ćemo negde da završimo ovu današnju temu. Nadam se da vam je bilo udobno, prijatno, da ste uživali u ovom videu i da sam, ako ništa drugo,
neke od vas naterala da razmišljaju, neke od vas možda nasmejala, nekima sam možda bila simpatična, nekima sam možda bila glupa, ali znate šta, bolje da izazivate reakcije kod ljudi nego da ste potpuno, potpuno neinteresantni i da su ljudi prema vama ravnodušni. Ljubim vas i volim i nadam se da je ovo bilo inspirativno. Ostavite svoj komentar, ljubim vas i volim i gledajte neke nove Ivanine priče. Vrlo brzo. Ćao!